Ne penji se gore. Ne penji se. Ne. Ne, ne. Što je zove? Da slušaš? Jesi... Što? Moraš da slušaš? Už slušat? Ne budeš slušao, dobit ćeš po guzici. Šta? Dobit ćeš bat, ne budeš slušao. Jesi ti dobar? Jesi dobar? Čuješ ti meni? Jel slušaš ti? Slušaš li? Ne slušaš? A voliš li mamu? Ne voliš. A tatu voliš li? Ne voliš ni tatu. A Janu? A Janu? A voliš? A koliko voliš Janu? Koliko voliš Janu? A koliko voliš Janu? Ne voliš Janu? Koliko voliš? Najviše, jel? Najviše. A tatu? A tatu isto najviše. Da. Ulodio tata svog sina. Malodio taj sina svoga naj... Jesi ti Srbin najveći? Jesi li? Jesi ti Tajin vojvoda? Jesi? Jesi? Da. Jesi? Jesi ti tatin vojvoda?